spremamo se naporno, ima još par novih igrača, uigravamo se za to prvenstvo koje je tek u januaru. Naporno je s jedne strane, pokušavamo da ukačimo što više stvari koje selektor traže od nas. Selektor je zadovoljan kao i mi, mislim da stvarno dobro radimo i mislim da idemo jako dobro ka tom nekom našem cilju. Što se tiče te dve utakmice su prijateljske, ali za nas je svaka utakmica sada bitna, da se što bolje uigramo i da skockamo ovu ekipu za to prvenstvo. Tako je, te pripreme su samo vrhunski odradili, ali to nam ne zadovoljavamo se time. Kažem, nastali smo da radimo još upornije. Što se tiče atmosfere, stvarno je vrhunska. Ovde na treningu smo svi kao jedan, treniramo jako, borimo se. Posle treninga stvarno svi se družimo lepo i stvarno ovo nam ne pada kao ništa teško, iako je kraj sezone. Mi smo došli ovde svi dobre volje da treniramo i zajedno da radimo. Mi svaku utakmicu idemo isto dalje, Makedonija, Grčka ili Francuska. Svaku utakmicu ulazimo 100%, želimo da damo sve od sebe i da se, kao što sam rekao već 100 puta do sada, se što bolje pripremimo za to prvenstvo. Ove dve utakmice će nam mnogo značiti, da vidimo gde smo, gde treba još da napredujemo, tako da željno iščekujemo.